brate, ja sam Moca, imigrant, brate. I u današnjem klipu pričamo o pozitivnom razmišljanju, pričamo o tome šta da radite kad vas neko laže. Prvo što treba da uradite je da se setite prve 3 zapovesti Allaha svemogućeg. Znači ono što je rekao Muhamedu na Sinaju, brate. Rekao mu je pod 1, tvoj ne da te plam. Rekao mu je pod 2, ko laže taj krade. Rekao mu je pod 2.1, šta krade? Krade tvoje pare, brate. Rekao mu je pod 3, moraš da razmišljaš pozitivno, brate. I ovde, brate, sad stavljamo zapovesti na stranu, a stavljamo life coaching u prvom planu, brate. Znači kako? Kako da dupliram lovu koju mi neko krade svojim lažima? E pa ovako, brate. Znači kad zavališ da ti ortak ili ortakinja, brate, baronjaju ono, dok laprdaju svoje priče glupave, uzmeš i navedeš tog ortaka da isprepričava istu priču što više puta, kapiraš? Jer u laži je kratak kurac. To znači da će pri svakom prepričavanju priča biti modifikovana do nivoa kontradiktornosti sa prethodnim ili nekom od prethodnih. Kapiraš? To sve svaki put moraš da beležiš. Kako? Aplikacijom snimač zvuka na tvom pametnom telefonu. I onda kad skupiš dovoljno puta prepričanu istu priču, objaviš je kao zbirku ortakovih varijacija na laž. Svi imate nekog takvog ortaka kojeg možete da otalite od love takvom prevarom. A kad obrneš kintu od knjige, izbaciš audio knjigu. A kad obrneš kintu od audio knjige, izbaciš animiranu verziju, brate. I onda keš, pare, lova, ime stvarno nebitno, znam. I baci pare, baci pare, baci pare, baci. Meni naravno ide 5% što sam vam dao ideju. Dobro, može i 2% ako se isplati na vreme, brate. Samo sam to hteo da kažem.